Poštovani gledalci, live prenosa na danasovoj Facebook stranici, nalazimo se na sedmom po redu protestu Srbija protiv nasilja. Danas je ruta takva da se ide ulicom Kneza Miloša do Mostarske petlje. Program će danas ovde ispred Skupštine Srbije, gde je, kao što možete vidjeti, već okupljeno nekoliko hiljada građana, blokiran je saobraćaj. Program će voditi, dakle, novinar Smiljan Banac, planirano je da govori student Petar Cicvarić. Protesti se, dakle, održavaju i širom Srbije, održavaju se u Kragujevcu, u Nišu, planirani su protesti u Novom Sadu, kao što rekao, govorit će, dakle, student Petar Cicvarić, kao i rudar iz Aleksinca Nebojša Stojanović i predsednik profesionalnih fudbalera Srbije i član evropskog borda FIFA, FIFPro Mirko Poledica. Protest je, po najavama organizatora, će trajati od 18 časova do 21 čas. Dakle, zahtjevi protesta su za ovih 7 protesta ostali isti. Traži se odgovornost nadležnih za... Pa to. Traži se odgovornost nadležnih za dve tragedije, odnosno dva masovna ubistva koje su se desile s početkom maja u Srbiji. Jedno u okolini Mladenovca, drugo u Beogradu u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Sada ćemo da idemo među ljude da pitamo njih šta je njihov motiv da dođe evo sedmi put na proteste Srbije protiv nasilja, na kojima se traži i dalje ostavka ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića, potvrđivanje ostavke ministra prosvete Branislava Ružića. Dakle, tu je najavljeno da će nova ministarka biti Slavica Đukić-Dejanović. Uz to traži se dakle, ostavka direktora Bezbednosti informativne agencije Aleksandra Vulina, traži se ostavke članova Saveta regulatornog tela za elektronske medije REM-a, ukidanje nacionalne frekvencije Pinku i Happy-u, ukidanje reality programa koji promovišu mržnju, zabrana tabloida i medija koji takođe promovišu mržnju. Građani, dakle, izlaze ovo sedmi put, ruta je trebalo da bude nešto duža, trebalo se do Mostarske petlje, odnosno do Gazele stići preko autokomande, ali kako su organizatori rekli, to je skraćeno, ide se, dakle, na od Kneza Miloša pa do Mostarske petlje zbog, dakle, zahteva ljudi koji će na proces doći. Neki komentari su ljudi na društvenim mrežama bili da ne dolaze na maraton, nego da dolaze na protest. Sad smo malo upali ovde u gužvu. Ništa nećemo raditi. Dakle, građani nose različite transparente. Tu su transparenti kojima kažu: predsjedniče, vi i vaši lažni prijatelji sa paraziti narodni državni neprijatelji broj 1. Tu su ponovo vidi zastava Sretenjske Srbije, Aleksandar Vučić, Aleksandar Šapić, Bratislav Gašić i Olivera Zekić u, dakle, mafijaškim odelima, u robijaškim odelima. Građani pozdravljaju, dakle, donošenje ovih transparenta ovde. Tu je, dakle, i Zagorska Dolovac predstavljena kao robijaš. Zastave Evropske unije, Sretenjske Srbije. Sa nama je advokat Čedomir Stojković. Recite mi, evo, drugi put donosite zastavu Srbije iz vremena Sretenjskog ustava. Zašto? Zastava Sretenjskog ustava je zastava slobode. To je evropska zastava evropske Srbije. To je zastava naših predaka koji su nam poručili da mi državu možemo graditi samo kroz saradnju sa najboljim državama Evrope, sa najboljim univerzitetima Evrope. Da naš narod zaslužuje slobodu, da naš narod zaslužuje demokratiju.
da naš narod zaslužuje sva ljudska prava koja bez problema danas uživaju svi građani Evrope, sem Srbije. Da možemo uživati sva građanska prava koja uživaju svi građani Evrope, sem Srbije. Danas mi smo došli u situaciju da zemlje koje su po stepenu ljudskih prava i sloboda vekovima ili ajde barem da kažemo decenijama bile iza nas, kao što su Slovačka, Češka, Poljska, Litvanija, Letonija, Estonija, Bugarska, da sada te zemlje prednjače u slobodi, da prednjače u davanju slobode svom narodu, dok je Srbija u 21. veku zarobljena onako kako nikada nije bila. Ova Sretenjska ustava je zapravo zastava slobode i poziv svim slobodoumnim ljudima da se dignu protiv ove zločinačke vlasti onako kako su se 1804. i 1814. dizali naši preci protiv također zločinačke vlasti koja ih je ugnjetavala, a to je vlast Dahija. Ova vlast danas je vrlo slična vlasti Dahija koja uništava ovaj narod, indirektno ubija našu decu i ostavlja katastrofalne posljedice po buduće generacije. Mi to moramo da sprečimo, ova zastava je poziv na tu vrstu buđenja. Hvala puno. Hvala vama. Dakle, razgovarali smo sada Čedomirom Stojkovićem koji sa grupom aktivista na proteste dolazi sa zastavama i Evropske unije i sa, dakle, predstavnicima vlasti u Rubiškom delu. Dobran, recite mi, šta vas motiviše dolazite na proteste ovdje, evo, sa zastavama Evropske unije? Šta je poruka zastave Evropske unije? Pa to je poruka fundamentalnih vrednosti da za Srbiju ne postoji bolji put u sve kritike koje možemo uputiti u Evropske uniji, a možemo mnogo, da bez njihove pomoći teško da možemo da budemo, da ličimo na države gdje naši mladi žele da emigriraju. A to su fundamentalne vrednosti. Znači imamo ti 35 poglavlja, tu uključuje i pitanje Kosova, pitanje bezbednosti, pitanje propagande, pitanje ekonomskih, političkih sloboda, pitanje suočavanja sa prošlošću i tako dalje. Ovdje ima i građana koji bi vrlo radije vjerovatno te evropske, zastave Evropske unije radije vidjeli, ne znam, zastavu Rusije ili neke druge države. Misle li da je snaga ovih protesta upravo u tome što okuplja i one koji bi radije vidjeli zastavu Evropske unije i one koji bi radije vidjeli zastavu Rusije? Vidite, mi smo imali 1 od 5 miliona proteste kad nisu dozvolili desničari Mirni Karanović i Duško Vujoševiću da na prvom protestu govore. To je bio znak da će propadnu protesti. Nakon toga znamo što se dogodilo sa protestima 1 od 5 miliona, tako da pravljenje riblje čorbe od zahteva ne donosi ništa dobro na kraju, a posebno ako ta druga strana se slaže u politici, ideologiji sa trenutnim sistemom vlasti. A trenutni sistem vlasti je antievropski, poglavlja su prekinuta, prekinuta su pregovaranja s Europskom unijom, dakle oni se u suštini slažu sa vlasti. Tako da ako je to tako, ko treba tako se javno kaže. Ko se slaže? Pa ti što bi želili zastave Putinove federacije, Kine, Mađarske, Turske, Ujedinjenih Arabskih Emirata, znači tamo gdje vlast nije smenjiva. Hvala. Molim. Ja mogu da dodam nešto samo, vezano za Rusiju. Dakle, oni koji žele zastavu Rusije govore da je u redu što smo poklonili NIS Rusima. Dakle, cijena koju smo poklonili praktično NIS Rusima je nešto što je čin veleizdaje. I to je nešto o čemu moramo da vodimo računa, znači ne smemo davati naša nacionalna dobra, znači mi se zalažemo za ulazak u Evropsku uniju zato što time želimo snažnu, jaku državu koja će čuvati svoje nacionalne dobre i koja će doneti najviše dobro svojim građanima. Dakle, zato pokušavamo da kažemo da ove zastave Evropske unije u protestu protiv nasilja, znači ovaj protest koji je nastao pre svega zbog nasilja, jedini način koji može da nam doprinese da napravimo novo, bolje društvo je ulazak u Evropsku uniju i zato nosimo te zastave. Znači, to bi trebalo da označava naše jedinstvo. Svih. Evo, razgovarali smo sa Miodragom Kaporom, razgovarali smo sa Čedomirom Stojkovićem, to je dakle ekipa ljudi koje dolazi na proteste sa zastave Evropske unije, koje dolazi na proteste sa zastavama zastavom Sretenjske Srbije. Evo, tu je dakle pristigao i voditelj današnjeg programa, novinar Smiljan Banjac, radijski voditelj koji u poslednje vreme
emisije snima zajedno sa Igorom Brakusom u programu Ob Neob. Samo da čujem koliko si imao jedan aplauz za sve ove fine ljude ovdje. Za vas, pre svega. Može još jače, može slobodno. Tamo levo, kod pošte, da vas vidi, podignite ruke. Hvala, hvala. Pionirski park, podignite ruke, hvala, hvala. Desno, dom sindikata, REM, ne mora, ali vi podignite ruke ispred REM-a. Divno, hvala. Sačuvajmo to samo za kraj. Dakle, upravo se obratio Smiljan Banjac. Da nas čuju i oni gore koji snimaju. Da, hvala, hvala. Ne mogu li ovi levo Vučiću, a ovi desno odlazi? Onda bi bili sinhronizovani. Ali može na 3, 2, 1. Ovi levo Vučiću, a ovi desno odlazi. Idemo na 3, 2, 1, levo. 1, 2, 3. Lepo. Dobroveče, dobroveče pre svega uporni građani i građanke, dobroveče Beograde, dobroveče Srbijo. Hvala vam što ste i sedmi put ovde. Hvala. Kada smo pre nešto više od mesec dana prvi put na ovom istom mjestu okupili se uprko svemu, najmanje smo verovali da će nas strašna tragedija sve probuditi i odrezniti. Verovali smo i nadali se da će oni koji imaju vlast i donose odluke konačno naučiti šta znači odgovornost. Verovali smo i nadali se da ćemo svi učiniti šta je do nas, da sprečimo buduće tragedije i da svoj deci obezbedimo bezbedno odrastanje. Iako svesni da nemamo više vremena, ipak smo čekali mirno i strpljivo, jer želimo da budemo bolji od njih. Više od 6 nedelja svi mi zajedno na ulicama vapimo da se ispune naši zahtevi. Umeđu vremenu, umjesto izvinjenja dobili smo samo uvrede. Umjesto eliminisanja promocije nasilja u javnom prostoru i oduzimanja frekvencija Pinku i Happy-u, dobili smo najavu nove sezone reality programa, a u međuvremenu ukinuli su škole. Umjesto preuzimanja odgovornosti doveli smo sraman pokušaj da budućnost dece kupe sa 10.000 dinara. Dobili smo crtanje meta glumcima, profesorima, novinarima, onima koji samo žele da nasilje prestane. I kao da dve tragedije nisu bile dovoljne, od tada smo imali 3 napada nožem u školama, nove slučaje femicida, ubistvo na Vračaru, slučaj pedofilije u vrtiću u Odžacima. U međuvremenu dobili smo nastavak nasilja nad našim narodom i na Kosovu i Metohiji. Da li uopšte znaju kako je to kada roditelji sa strahom moraju na zvuk sirena za opasnost da uzmu dete iz škole i vrtića? Kako to u ostalom deci objasniti? Nijedno dete ne zaslužuje takvo detinjstvo. Očigledno da sve ovo i 18 nevinih žrtava i stotine hiljada građana na ulicama, njima nije bilo dovoljno da se probude i preuzmu odgovornost. Zato će ovi protesti moraju da dobiju neki novi oblik. Mirno smo čekali, bili strpljivi, ali naše reči i strpljenje su potrošeni. Zato što ne postoji ništa važnije od bezbednosti sve dece, danas sa ovoga mesta poručujemo ili će stati nasilje, ili će stati Srbija. Odmah ti, Vučiću, odmah ti, Vučiću, odmah ti.
I ne, to nije radikalizacija. Ovo je naš vapaj da zaštitimo decu, da im obezbedimo bezbedno odrastanje i fair šanse da ostvare svoje snove. Za srećnom zemljom u kojoj ćemo živeti bez straha. Ovo je vapaj za pravdom, empatijom i budućnošću. I zato još danas vam se obraćamo sa ovog mesta. Ukoliko se ne ispune zahtevi, od narednog puta krenut ćemo u konkretnije akcije. Toliko u ovom uvodu. I danas imamo govornike i sami si iskusili sve represije ovog sistema. Za početak, sa nama će ovde biti rudar iz Aleksinca, Nebojša Stanović. Nebojša. Izvolite. Dobar dan, drugi, moji prijatelji. Ja sam došao iz Aleksinca, izvinite, nisam navikao da govorim pred ovim auditorijumom. Inače sam rudar, radim 15 godina, imam dve ćerke. Želeo sam na početku, pošto verovatno svi znate da se prošle godine u aprilu mesecu desila jedna velika nesreća u kojoj je poginulo 8 rudara. Zamolio bih vas da vam ime i sećanje na njih održimo jedan minut ćutanja. Slava im. Dragi prijatelji, hvala vam što danas mogu da govorim o nepravdi koja me već dugo muči i boli. Volio bih da je ova priča posebna, da je usamljen slučaj u našem društvu. Volio bih, jer bi to značilo da nema još mnogo vas koji su osjetili istu nepravdu i bol na svojoj koži. Volio bih, ali to ipak nije tako. Ja sam danas došao da zajedno sa vama tražim pravdu za svoje prijatelje i kolege. Kolege koje su prošle godine poslati u mrak bez vode, struje i nikad se nisu vratili svojim porodicama. Za kolege koje su poslati u mrak 500 metara ispod zemlje bez neophodne opreme. Došao sam da zajedno sa vama pitam ko je odgovoran za to što su moji prijatelji i kolege se ugušili metanom za svega nekoliko sekundi. Mi rudari znamo kako je kada se navikneš na mrak. Mi smo navikli na teške puteve, na neprekidne tunele i mrak. Ali svaki put kad siđemo u mrak, jedino što nas drži je vera da ćemo se vratiti svetlu. Bez vere u to da će mi biti pružena ruka nekog od kolega, ako zatreba, kako bih odlazio na posao. Čemu bi se uopšte nadao? Danas sam ovde da kažem da i dalje verujem u istinu, u pravdu, u dobro u ljudima. Danas sam ovde da zajedno poručimo da nećemo prihvatiti društvo u kome nema odgovornosti, u kome nema posledica.
Danas sam ovde dobio najbolju moguću potvrdu da u borbi za pravdu nisam sam. Neka nas trenutne okolnosti ne ohrabruju, neka nas podstaknu da budemo nada u mraku i da prevaziđemo sve prepreke i razlike na putu ka Srbiji, koja će biti siguran dom za sve. I zato vam hvala što ste ovde. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju. I u ime rudara veliki pozdrav, srećno. Nebojša Stanojević, hrabri rudar kao i svi hrabri rudari iz Aleksinca, još jednom veliko hvala. Nešto iz mog miljeja, sportskog. Podjednako smo ugroženi i svi mi u sportu. Ne mislim na sportske novinare, mislim pred svega na sportske poslanike. Jedan od onih koji bukvalno nema dlako na jeziku je Mirko Poledića, bivši fudbalski internacionalac i član borda FI Pro. Mirko, izvoli. Voljeni narode, velika mi je čast što danas stojim ispred vas i ne postoje te reči koje ne mogu da izrazim. Moje poštovanje i moje divljenje svima vama koji već nedeljama protestujete u borbi da dobijemo državu u kojoj neće biti nasilja, u kojoj će biti tolerancije, u kojoj će biti pravde za sve nas, a pravo i pravda mora biti dostupne za sve. Ne postoje ni te reči kojima mogu da izražim osjećanja koje ste probudili u meni. I kada sam dolazio i juče kada su moji prijatelji dobili informaciju da ću danas biti govornik, mnogi su me pitali da li si spremio govor. Ne, ja nisam spremio govor. Ja sam došao da pričam iz srca, došao sam da podelimo zajedno emociju i da se izborimo za bolju budućnost. Takođe, nisam došao da držim ni politički govor. To nije u domenu mog interesovanja. Došao sam kao građanin, došao sam kao komšija, došao sam kao roditelj, došao sam kao sin, zabrinut za budućnost naše dece. Došao sam da svi zajedno pokušamo da ovu zemlju učinimo boljom, da budućnost naše dece bude bezbrižna i da zaboravimo na nasilje kojemu smo izloženi poslednjih 10 godina. Dugo godina sam u sportu i radim u sportu i moja je obaveza da sve ono što znam i sve ono što radim podelim sa vama. U Srbiji srpski fudbal ne postoji. Postoji samo mafija u srpskom fudbalu koja izrabljuje srpsku decu, koja ponižava srpsku decu, koja oduzima svoj deci pravo da se bave sportom. Posebno apostrofiram srpsku decu zbog toga što većina vas ne zna da u sistemu Fudbalskog saveza Srbije postoje dva različita zakona. Jedan koji se primenjuje na strance, jedan koji se primenjuje na našu decu. Naravno, onaj za strance štiti njihove igrače, a ovaj srpski izrabljuje, uznemirava i pravi od naše dece robote koji su dužni da slušaju i da rade ono što im se kaže. Ja ne želim da živim u takvoj zemlji. Ja želim da svi mi zajedno učinimo da naša deca budu srećna. Ja želim da svakom detetu bude sport dostupan. Da roditelji na kraju meseca ne moraju da razmišljaju o tome da li će imati novca da plate članarinu. Jer to nije investicija, to je ulaganje u našu decu, u našu budućnost i u njihovo zdravlje. Mnogi moji prijatelji, sportisti, bivši i sadašnji, zamolili su me da prenesem jednu poruku našim glumcima, koji su poslednjih nedelja targetirani. Zamolili su me da im prenesem da ih volimo, da se divimo svemu što rade,
da smo ponosni na njih i da su oni najbolji deo našeg društva. Pored glumaca, srpski sportisti, Srpska akademska zajednica, svi mi zajedno predstavljamo identitet našeg naroda i uvek sa ponosom govorim iz kog naroda dolazim, uvek sa ponosom govorim kakve imamo naučnike, kakve imamo umetnike, kakve imamo sportiste i tako će bude biti dok budem bio živ. Svi zajedno treba sa njima da se ponosimo. I glumci treba da znaju da smo mi sportisti uvek uz njih, da ćemo stajati uvek ispred njih, ako bude trebalo da ih branimo, prvi ćemo da ih branimo. Želim također da im se zahvalim na svemu što su uradili za ovu državu, za srpsku kulturu, na ostavštini koju su ostavili svojim delima, što predstavlja najveće bogatstvo za naš narod. Na kraju, dragi moji narode, obratit ću vam se u svoje lično ime, zamolit ću vas da i dalje budemo dostojanstveni, da se borimo, da ne posustanemo, da ovi protesti se omasove, od Subotice do Vranja, da se u svakom gradu čuje glas naroda, jer oni koji su na vlasti moraju da znaju, ovo nije njihova država, ovo je i naša država i mi imamo sva prava kao i oni. Hvala vam na velikoj ljubavi, živela Srbija i do pobjede. Mirko Poledica, pitali smo se i ovih godina, pa pitali smo se od početka svih ovih naših skupova i druženja, ovih dostojanstvenih šetnji. Ovo pripada svima nama, pripada i omladini pre svega. Omladina se aktivno uključila, studenti su tu među nama. Bravo studenti! Svaka vam čast! Student Fakulteta političkih nauka Pavle Cicvari će vam se obratiti. Studenti ne čute. Ljudi, drago mi je da vidim da nas je ovoliko došlo. U velikom broju smo se skupili. I Luka, i Ognjen, i David, sve su to moji drugari koji su otišli iz ove zemlje. A sada jel se pitamo zašto su otišli? Nisu otišli u potrazi za novcem, otišli su u potrazi za dostojanstvom, slobodom i pravdom, koji nisu uspeli da nađu u Srbiji. Devedesetih godina su se naši roditelji šetali kako bi se tarasili jednog pogubnog režima koji je propagirao mržnju, nasilje, koji je slao ljude da umiru. Danas se suočavamo sa istim problemom. Isti ti ljudi su sada na vlasti. Mnogi kažu da oni nisu uspeli, ali su uspeli. Skinuli su jedan režim, e sada je na nama dužnost da skinemo isti ovaj režim. Studenti više nikada neće ćutati, reagovat će na svaku nepravdu koja se desi. Narode, zamenili smo Desanku Maksimović i Jovana Jovanovića Zmaja reality programima, Zmajem od Šipova, Jelenom Karleušom i Draganom Jevučićevićem. Pitam ja vas sada, je li želimo Srbiju gde Informer, Happy, Alo i ostali stavljaju metu na čelu svakome ko misli drugačije i svakome ko se ne slaže sa njima, jer očigledno to radi konstantno. Ljudi, to mora da prestane u jednom trenutku, ovo više ne može ovako. E sada je moje pitanje za medije. Umjesto da prenose koliko nas je ovdje, koliko je ovo moćna masa ljudi, spremna da izrazi svoje nezadovoljstvo, zbog čega nas ne emituju? Pa ja znam odgovor, zato što nas se plaše. Zato što znaju da smo mi pretnja ovom vladajućem režimu. Ljudi, plaše nas se.
Jesmo li mi izdajnici ako želimo Srbiju gde ne postoji kultura nasilja, nego gde se zapravo neguje kultura dijaloga, kao u ostalim civilizovanim državama u svijetu? Naravno da nismo izdajnici zbog toga. Primećujemo da studenti i da profesori da se targetiraju konstantno u trenucima kada izražavaju svoje nezadovoljstvo ovim sistemom. To mora da stane, to žulja nas studente, to treba da žulja svakoga odavde, jer se tiče svakoga odavde. Ulica je trenutno jedino rešenje i jedina institucija gde se traži pravda u ovoj državi, što je poražavajuće. E sad, želim da pošaljem jednu poruku za ovaj vladajući režim. Vi želite da nam gledate leđa? E pa nećete, mi nećemo ići odavde. Naši roditelji su vama gledali leđa 90. godina, promakli ste se, vratili ste se na vlast, sad je red na nas, da vama gledamo još leđa. Ljudi, ova energija neće da nestane samo hrabro, treba da nastavimo sa ovim. Dakle, obratio se student Pavle Cicvarić. U ovim momentima građani studenti izvikuju da studenti ne ćute. Studenti ne ćute, da, bravo! Bravo, omladino! I nešto sa tim u vezi. Nakon podrške skoro 2000 profesora, naučnika, istraživača Beogradskog univerziteta, zahteve protesta Srbija protiv nasilja, podržao je veliki broj udruženja građana, novinara i medija. Ove organizacije godinama unazad ukazuju na pogubno delovanje medija koji promovišu nasilje i mržnju i zahtevaju da institucije reaguju na sva kršenja zakona. I na samom kraju da se podsjetimo još jednom svih naših zahteva koji do ovoga trenutka nisu ispunjeni jer ih ignoriše onaj tamo. Onaj tamo. Zahtevi su sledeći. Zahtevi za ustavljanje promocije nasilja u javnom prostoru. A to znači momentalna smena svih članova REM-a. Oni sede tamo u domu sindikata. Ko nije znao? Hitno ukidanje emitovanja reality programa i emisija koje promovišu nasilje, agresiju i nemoral na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Najava ukidanja nije dovoljna. Zabrana štampanih medija koji svojim sadržajem promovišu nasilje i agresiju, objavljuju lažne vesti i krše novinarski kodeks. Smena rukovodstva RTS-a zbog emitovanja programa koji afirmišu nasilje, kriminal i agresiju. Oduzimanje nacionalne frekvencije TV PIK i TV HEPI zbog kršenja zakona i promocije nasilja, agresije i nemorala. I još nešto veoma važno. Zahtevamo i institucionalnu odgovornost, a ona znači smena ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića i šefa BIA Aleksandra Vulina. Bratislav Gašić. Ko će dobiti jači zvižduk na tom mislu? Bratislav Gašić. Aleksandra Vulin! Vulin je pobedio za sada.
Dosta smo bili strpljivi i mirno čekali, ali naše reči i strpljenje su potrošeni. Ne postoji ništa važnije od bezbednosti dece. Zato će od narednog puta, pored Beograda, Niša, Kragujevca i Novog Sada, biti blokirano još 10 gradova. Nema više ovih govora i bina. Ili će stati nasilje, ili će stati Srbija. Ili će stati nasilje, ili će stati Srbija. Ili će stati nasilje, ili će stati Srbija. Sada vas pozivam da se kao i do sada mirno i dostojanstveno uputimo od Skupštine ulicom Kneza Miloša do autoputa i Mostarske petlje. Pokažimo im kako izgleda kada Srbija stane. Hvala vam! Dakle, novinar Smiljan Banac u ovom momentu je pozvao građane da krenu u mirni do... Dakle, građani su se uputili ka ulici Kneza Miloša. Ulica Kneza Miloša doći će, dakle, do Mostarske petlje, gde treba da krene blokada Mosta Gazela do 21 čas. Niš, Novi Sad, Kragujevac i tako dalje. Gde su i dalje, gde su i tamo najavljene, dakle, blokade saobraćaja. Na prošlom protestu Srbije protiv nasilja, govornici su dali rok i organizatori su dali rok, dakle, vlasti da do ovog petka ispune zahteve. Ako to ne učine, onda će doći do određene promene, dakle, protesta, kako to Smiljan Banjac rekao danas, to ne predstavlja nekakvu radikalizaciju, ali je dat određen rok, te da će onda Sabine preći na blokade, ponovo blokade, dakle, saobraćaja, kao što je bio slučaj na proteklim protestima. Mi se sad malo probijamo kroz masu kako bi stigli čela kolone, kako bi odatle mogli da izveštavamo o protestu, pa to samo malo da bude nezgodno u ovim momentima, s obzirom na količinu ljudi. Tu je ta čuvena Ferrari zastava koja je simbol i protesta 90-ih i ovih protesta danas. Dakle, sve mora da stane, blokira i sistem. Zastava Ferrarija, stop privatizaciji, spasimo javne preduzeća. Dakle, građani imaju različite poruke. Jasno je potpuno da je na protest građane pre svega motivisao odnos vlasti prema dvema tragedijama i taj čitav narativ, pazi samo, taj čitav narativ da sistem nije zakazao nakon dva masovna ubistva koje su zadesila Srbiju, dve tragedije, ali u ovom momentu već nakon sedme nedelje protesta građani imaju različite poruke za vladajući režim. Bolje da si izbio na trotoar. Pokušamo još da se... Dakle, tu su i poruke za poslanicu Srpske napredne stranke Nataše Jovanović, poznatu po svojim i kletvama i iz vremena dok je bila članica Srpske radikalne stranke i danas kada je članica Srpske napredne stranke. Nataše Jovanović je neko ko iznosi različite vrste uvreda, različite izjave koje su pune govora mržnje prema predstavnicima opozicije. Nekako najupečatljivija je ostala ona kada je rekla da su glumci koji protestuju, koji podržavaju proteste Srbije protiv nasilja, pa je onda tu i neki od njih direktno imenovala, poput Nikole Koje, Dragane Bjelogrlića, Sergeja Trifunovića, rekavši za njih da su šljam, a ne nekakvo blago Srbije. Ono što se također čuje iz opozicionih redova, da upravo takve izjave koje su svojstvene ovom režimu od početka procesa Srbije protiv nasilja su zapravo nešto što dodatno motiviše građane da na ove procese izlaze. Evo, kolege i ja smo izbili ovde na čelo kolone. Dakle, na početku kolone tu su dve šetalice, studenti protiv nasilja, Srbija protiv nasilja. U prvim redovima, dakle, možemo da vidimo studente. Na procesu, dakle, govorio Pavle Cicvarić, jedan od studenta okupljenih u toj neformalnoj inicijativi, neformalnoj grupaciji studenti, ne čujete, studenti protiv nasilja.
Studenti nose, dakle, različite spremte, u tišini naselja opstaje neku zvanje ide znanje, uložimo u obrazovanje. Takođe misliš, dakle, šetaš je jedna od tih, jedna od izjava koja se nalazi na transparentu. Uključimo live za danas. A nisam te vidio prošli put. Sa nama je poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta, poslanik Ekološkog ustanka. Koliko ste zadovoljni, eto brojem ljudi pre svega od toga na današnjem skupu? Nema šta da budem zadovoljan, ogroman broj ljudi ovde, ja ne vidim koliko ima ljudi, ja vidim da se ne vidi ono do bulevara i ovamo ka trgu isto, ima sasvim dovoljno ljudi, pre svega pozdrav ljudima koji su izašli danas u Niš, Kragujevac i Novi Sad. Kakav očekujete odgovor? Vi ste dali dakle rok vlasti do petka i rekli da ćete izaći sa bine u nešto, dakle radikalnije poteze, neku promenu, dakle metoda protesta. Šta očekujete da bude odgovor na ovaj protest? Odgovor vlasti? Da. Ništa, čutanje. Ko je čuta Aleksandar Vučić, ti ili ja? Ništa, taj će da čuti, pustit ću ovo svog keramičara i Brnabića, ono što samo u Srbiji možda bude ministar policije i premijer. Da otežu, da mrcvare ovu sednicu, to više ne zavisi od toga. A šta ćemo sledeće da radimo, vi znate kako ja to gledam. Sve moje aktivnosti sad su bile vezane za šume, za blokade mostova, to će da ide u tom pravcu, nema druge. U kom pravcu? U pravcu blokade svega, sledeće nedelje treba stane cela Srbija, za sad imamo negde 15 gradova koji se šetaju, koji su aktivni, bit će nas još mnogo. Znači treba stane cela Srbija i to nikakav problem nije, to smo videli oko Rio Tinta, pa vidimo onda šta će Vučić da kaže. Vi ste rekli da iz ovih procesa treba se izroditi taj jedan opštenarodni pokret, pokret za život. Verovatno kao i odgovor na, dakle, Narodni pokret za državu koji formira Aleksandar Vučić 28. juna na Vidovdan. Je li realno da se to desi? Apsolutno da. Ja sam jedan takav pokret nekako i pokrenuo. To se zvao se Odbranimo reke Stare planine. Od čobanina akademika. Ovo nije posao za političke stranke samo. Ovo je posao za celo društvo. Da napravimo ono što već postoji ovde, ovo je pokret. Ovde imate sve građane. Kažemo čobanje do akademika. Da se saberemo, da napravimo zaista nešto što se zove pokret, pa da vidimo da mu stanemo na crtu s tim kvazi pokretima nepostojećim. Da vas pitam kao neko ko je opozicionar, ko je političar, ko je poslanik. Deo građana, okay, deo građana koji izlazi na proteste, i to se može čuti na društvenim mrežama, ti komentari, da građani ovde ne izlaze zbog opozicionara, da ih neki opozicionari i ne bukvalno, ali teraju u smislu svojim prisustvom na protestu. Mislite li da ćete nekim narednim izborima moći da motivišete ove ljude koji su na protestima da izađu i da glasaju za tu nekakvu ujedinu opoziciju ako do toga dođe? Znači, samo zajedno. Ovako izgleda, mi ne znamo kako izgleda kad smo fizički zajedno. Evo, ti si sad ovde, ja te zagrlim, pričamo, ti mi se izjedaš, ja tebi kažem šta me muči. Zato je bitno da su ljudi fizički zajedno. Jel vam prilazi? Naravno, što se tiče ovih drugih koji su nezadovoljni, znaš ko je najnezadovoljniji brojem ljudi na protestima? Oni koji ne dolaze na proteste, ti su najnezadovoljniji. Svako zna zbog čega je ovde i ne treba pozivati ljude, ako hoćeš dođi, znaš zašto treba da dođeš, ako nećeš, sedi kući, kakve to veze ima, se bavim ljudima koji stalno nešto smeta, koji stalno nešto sumnjaju. Dakle, ovo je nešto što je nezaustavljivo, ovo je kapital za jedan proces koji će na kraju da dovede do smene ovog režima. Hoće li išta konkretno, koja već traje po zahtevima opozicije, nije bilo kvoruma za sednicu na kojoj trebalo da se razgovara o ostavci Bratislava Gašića, šta očekujete se desi na kraju? Šta da očekuješ od Jovanova, Bakareca, Nataše Jovanović i ovih njihovih boržija? Šta? Ništa tu ne možeš da očekuješ novo. Tu se novo ništa neće desiti. Vidjet ćete gomilu otrova, ono što vidimo svaki dan. Nebitno je više šta se, bitno je šta mi radimo, a uskoro će biti obavešteni šta su dalji koraci i akcije. Hvala puno. Hvala. Razgovarali smo sa narodnim poslanikom i predsednikom Ekološkog ustanka Aleksandrom Jovanovićem Ćutom, koji je između ostalog poručio da ne očekuje da išta konkretno se desi nakon sednice Skupštine koja je za sada već negde od druge nedelje protesta. To je ona sednica Skupštine koju su građani zahtevali
samim protestima Srbija protiv nasilja, na koje se razgovaralo o formiranju anketnih odbora, na koje se razgovaralo o odgovornosti vlasti za dva masovna ubistva u Srbiji, na koje je trebalo da bude govore o ostavci Bratislava Gašića, ali za to nije bilo kvoruma. Dakle, evo deo građana je ovde, evo zamolio bih kolegu samo se okrene da snimi i vamo napred. Dakle, deo građana se već nalazi kod Londona, izgleda da dolaze iz pravca, dakle, Terazija. Kolega, ja ćemo se dakle nekako smenjivati sa ovim vođenjem ovog live prenosa. U nekom momentu ću morati da nešto pošaljem na sajt da on preuzme da vodi ovo, tako da će biti opet kao na fudbalskoj utakmici dva komentatora protesta. Pozvao sam. Kao što vidite, više hiljada građana je već ispred ove kolone, odnosno ispred šetalice zvanične koja je na čelu kolone koja ide ka Mostarskoj petlji. Znači, večeras je zakazano okupljanje i blokada dela autoputa na Mostarskoj petlji u Beogradu, ali sinhronizovano i u još tri grada u Srbiji, u Novom Sadu, u Kragujevcu, u Nišu. Sinhronizovane su akcije okupljanja, protesta i večeras u tim gradovima, a u Beogradu je, kažemo, zakazan, odnosno sad upućuju se građani upravo ka autoputu gde će biti ta blokada, kako smo razumeli, do 21 sat. Ovo je sedmi po redu protest Srbija protiv nasilja i organizatori i građani koji podržavaju poručuju da neće odustati do ispunjenja zahteva koji su postavljeni još početkom maja ove godine, pre mesec i nešto. Zahtevi se tiču pre svega ostavke ministra policije Vulina, ministra, odnosno direktora BIA Gašića, Bratislava Gašića, a i pre svega ukidanje dozvole za nacionalne frekvencije za emitovanje onih emitera koje zloupotrebljavaju to što su dobili zajedničko dobro. I večeras je veliki broj građana i građanki na ulicama Beograda. I studenti su se više beogradskih fakulteta organizovali i van drugih partija, van organizacija, samo inicija. Evo, sada će kolega Vojin Radovanović da preuzme mikrofon, malo će vas on informisati o dešavanjima na ovom sedmom protestu Srbija protiv nasilja. Dakle, hvala kolegi Siniši na predatom mikrofonu. Građani polako prolaze vladu Srbije. Mi smo, čini mi se, negdje na sredini kolone. Ono što mogu da vidim iza sebe je da i dalje svedočimo dosta posvećenim protestima Srbije protiv nasilja, ne onako masovni kako je to bilo ranije slučaj, ali ono što je promenjena, dakle, metoda koju je govorio i Aleksandar Ivanović Ćuta, poslanik Moramo zajedno iz redova ekološkog ustanka na ovom protestu, dakle, protesti su prošireni širom Srbije. Dakle, ne dešavaju samo u Beogradu, građani se ne pozivaju samo u Beograd, protesti su, dakle, širom Srbije, ovde su, dakle, dalje okupljeni pripadnici te grupacije koje podržava Rašinog monaha Antonija Davidovića. Dakle, evo, prolazim upravo vladu Srbije, gde se, dakle, ulica Kneza Miloša do Mostarske petlje. Prethodna planirana maršruta je bila nešto duža, planiralo se ići čak do autokomande, pa da se od autokomande dođe na
na Mostarsku petlju, ali to ovog puta neće, dakle, biti, neće biti slučaj. Ipak, kako su rekli organizatori, razlog je što bi, razlog su zahtjevi sami građana da se od toliko dugačke maršrute odustane. Sa nama je Sava Manojlović, direktor kampanje Tima Kreni promeni. Gospodine Manojloviću, opet se ide na Gazelu. Je li Gazela zaista jedna institucija koja funkcioniše u Srbiji? Dobro, ja mislim promenjeno se ide do Mostarske petlje, ali da, nisam siguran. Tako da do Gazele još malo ima, pa dobro, to stalno i ponavljamo. Dakle, kad institucije ne rade, građani ovde, dakle, jednostavno ulica je jedina institucija koja zapravo funkcioniše u Srbiji. Dakle, je to nešto što ponavljamo. Ono što ja uvek kažem, ti me ispravljaš, ne organizujemo protest, podržavamo ga, dakle, sa svim ovim ljudima ovde, ali ovo jeste pokazatelj zapravo da institucije ne rade posao. I institucije, dakle, jedini odgovor koji imamo sa radne vlasti za sve ovo vreme, osim to je te nekakve priče o ukidanju realitije koji je evo završio svoju sezonu, a Željko Mitrović najavljuje novi, je nekakav stalni govor mržnje koji čujemo od strane vlasti. Stalni ti neki napadi i na opozicionare, pa i na građane koji izlaze na proteste. Čemu to i dokle tako? Pa, dakle, za realitik bih baš rekao da smo imali jednu zanimljivu situaciju gde se priča o tome da je navodno dobijena bitka, ali tako što neko pravi taj privatni dogovor između, dakle, Željka Mitrovića i Vučića, a ne usvaja se zakon. Postoji predlog zakona i mi smo sada i lansirali platformu gde se može videti ko od poslanika, dakle, podržava tu inicijativu. To je narodna inicijativa da se zakonom ograniči realiti. Dakle, vlast sve vreme kaže da li imate neki konkretan predlog ili politiku. Politika je da kažemo treba nam pola sata kulturnog programa za decu, treba nam naučni program, trebaju nam pozitivni uzori, ne treba nam realiti nasilja na nacionalnim frekvencijama. I vlast je ta koja neće da usvoji i hteo bih ovom prilikom da se zahvalim, dakle, prvo su Narodna stranka, Ne dajmo Beograd, odnosno Zeleno, Levi front i DS podržali, rekli, izjasnili su od opozicionih stranaka da će glasati. Video sam jutros da su to uradili i Dveri i, dakle, Zavednici. Da bi se, dakle, relansirali svoju aplikaciju. Tako je. Očekujemo da svi poslanici to urade, ali ono što mislimo da i poslanici vladajuće većine to treba da urade. U suprotnom, vlast je ta koja ne želi, dakle, a ne opozicija koju oni pljuju, koja ne želi da traži rešenje. Mi ovde vidimo kad smo ponudili rešenje, većina opozicije to prihvata. Evo da uspitam i ovo, pa da nastavimo sa šetnjom. Dakle, to dolazi negdje opet iz reona kojim ste vi ranije bavili. Hoće li se išta promeniti, na primjer, smenom članova Saveta REM-a, ako te članove Saveta REM-a opet imenuje, dakle, bira Skupština Srbije, a u Skupštini Srbije znamo ko ima većinu? Pa dobro, ja sam i rekao da ne bih nešto previše da se bavim komentarom zahteva, ali načelna preporuka je uvek, to pitanje smene je često, meni se čini, neka vrsta zamajavanja. Ono što je suština jeste da, ajde da primenimo određene kriterijume ili standard. Znači, ja mislim da zakon gde vi naterate televiziju da ubaci pola sata kulturnog programa jeste što nešto što suštinski menja život i to su rešenja na kojima treba insistirati. Kako komentarišete to što oni koji su na protestu pre dve, tri nedelje izvršili napadi na vas i na dve devojke kod Skupštine Srbije, tu mislimo na pripadnike Narodnih patrola, na Iliju Vuksanovića, i dalje nisu prijavljeni zakonu i pored zahteva jedna od narodnih poslanica, Marinike Tepić? Pa, znači, ti incidenti su uvek usmereni na to da skrenu neku pažnju. Ja i na neku način ne želim da tim napadom skrećem pažnju. Sve mislim, ako god se bavi ovim, te napade može očekivati, ali opet ne želim da preuzimam ulogu žrtve. Žrtve su, znači, ljudi čija su deca stradala i ta deca, znači, koja su stradala i na neki način, znači, zbog svih njih smo izašli na ulice i voleo bih da se podsjetimo svih njih. Hvala puno. Hvala vam. Razgovarali smo s direktorom kampanje Tima Kreni promeni Savom Manojlovićem. Deo kolone je, dakle, ovde stao, deo kolone je otišao. Evo, sad ćemo malo da priđemo početku, dakle, ove kolone.
kolega iz nas. Na dovoljno... Hoćeš nekog iz prvog reda, a? Pa to, da. Dakle, opet su u prvim redovima studenti. Studenti su sa šetalicom, dakle, studenti protiv nasilja, Srbija protiv nasilja. Neki od njih nose, dakle, transparente kojima poručuju računite na nas. Evo sad ćemo pričamo da razgovaramo sa nekim od njih. Šta su tvoji motivi za dolazak na protest? A moji motivi za dolazak na ovaj protest je što ne 10 godina, nego 30 godina živimo u državi u kojoj se samo propagira nasilje. Jednom je moralo da se desi, da se to nasilje prelije na ulicu, ono što nam se desilo početkom maja. I meni je žao da je povod ovolikog broja ljudi, odnosno okupljanja ovolikog broja ljudi, takva užasna tragedija. I iz ovog imamo samo dva izlaza. Ili ćemo da se totalno promenimo kao društvo, ili nas neće ni biti kao narod. Kažete, računajte na nas. Ko, za šta? Studenti kažu, računajte na nas. 90. godina su studenti imali sličan transparent gde su rekli, ne računajte na nas. E mi sad kažemo, računajte na nas, jer se ovi mladi su se danas ovde podigli i ova energija neće da nestane. Hvala puno. Razgovarali smo sa Anđelijom Sanimirović, studentkinjom iz Niša, članicom tima Kreni promeni. Dakle, na sedmom protestu Srbije protiv nasilja, malo pre ste mogli čujete studentkinju iz Niša, članicu tima Kreni promeni Anđelijom Sanimirović. Ona je istakla zašto studenti tu, zašto nose šetalicu, to je transparent računajte nas, poručujući da su studenti 90-ih nosili šetalicu, ne računajte na nas. To je bila, dakle, poruka tadašnje vlasti u vremenu ratova, sankcije i tako dalje, dok je danas poruka računajte na nas, su studenti tu, dakle, spremni da se bore za promene u ovom društvu. Ćemo probamo da vidimo još nekog ovde da pitamo za njihove motive da dođe na ovaj protest. Pazi. Pazi. Snimaj u slobodni napad. Oslobodi medije pa raspisuje izbore. Dakle, ono što se ustalilo kao jedan od odgovora vlasti na zahteve ovih protesta je priča o raspisivanju izbora kada su građani na protestima zahtevali ostavku pojedinih ministara. Vlast je rekla, evo vam ostavka premijerke, što direktno znači, dakle, nove izbore. To je ono što smo mogli direktno čujemo i od premijerke Srbije, da njena ostavka svaka nalazi na stolu. Očekuje se tih izbora bude pa do kraja, dakle, ove godine. U ovom momentu, dakle, možete vidjeti koliko ljudi, dakle, ovde je okupljeno. Dakle, čitav ulica Kneza Miloša je puna. Da se vratimo, dakle, na priču izbora, deo opozicije zahteva vanredne izbore. To nije nešto što su, dakle, potpuno zahtevi, to nije nešto što su zahtevi procesa Srbije protiv nasilja, ali to je nešto što vlast stalno potencira i govori kako, dakle, opozicione partije koje su inicijatori protesta, koji tehnički organizuju proteste, zapravo iskorišćavanjem tragedije po njihovim rečima žele da dođu na vlast. Ali ne izborima, jer kao da žele da dođu na vlast izborima, onda bi prihvatili raspisivanje vanrednih izbora. Sa nama je narodni poslanik iz Dajmo Beograda, Radomir Lazović. Pazi, molim te, nemoj na ljude, polako. Kamerman nam je vrlo entuzijastičan, a gužva je na protestu, pa se nekad desi ovako nešto. Recite mi, ovo je, dakle, nešto što je bilo najavljivano kao nekako, dakle, radikalizacija, je li to tačno protumačeno? Pa nisam siguran, da ja ne volim tu reč radikalizacija. Dogovoreno je da se promeni karakter protesta i to se polako i dešava. Kao što ste mogli da vidite, sada smo imali
i govore i blokadu autoputa. Imali smo blokadu, to jest i u ovom trenutku je u toku blokada u Nišu, Kragujevcu i Novom Sadu. Kako čujem i kako mi javljaju ljudi, čini se da je ogroman broj ljudi i u drugim gradovima i veoma mi je drago zbog toga. Nije lako ljudima da dođu u Beograd svaki put, ima puno ljudi koji žele da učestvuju u protestima, a možda to ne mogu iz razloga putovanja, vremena i slično, ali čini mi se da sad ostavimo proteste sad malo iza sebe, govorimo o nečemu drugom, ovo će sada biti drugačiji malo karakter svega u smislu da ćemo pokrenuti blokade i truditi se napravimo što veći pritisak na vlast kako bi ispunila ove dosta razumne zahteve protesta. Eto, tako bih to video. Kako vidite, navode da eto dolazi letnji odmori, da će Beograd biti ono gotovo ispražen, da dolazi leto, da smanjuje entuzijazam za proteste. Da li vam je u planu nekakvo pauziranje sa protestima, nastavljanje, ne znam, od jeseni ili kako god? Zašto bi to ikome palo na pamet? Uopšte mi nisu jasna ta pitanja, ta neka insistiranja na nekim velikim teškoćama i slično. Kome je ovde do bilo čega osim do borbe? Uopšte mi nije jasno šta je izvor tih nekih lamentiranja nad, ne znam, odmorima, nad nekim drugim preprekama, nad kišom, nad ne znam čime, dokle bre više da odgovaramo na ta pitanja. Ljudi su očigledno spremni da se bore, očigledno žele da učestvuju u nečemu što je jedan najveći krik ljudi u Srbiji u posljednje u novije neko vreme, dakle je stvarno, ajde da pokušamo jedni drugi da ohrabrimo u tome, da pozovemo komšije, da pozovemo prijatelje, da objasnimo onima, gledajte ljudi, sad je malo u Srbiji privilegija imati moći da gledate televiziju koja nezavisno izveštava. Ne čita mnogo ljudi novine koje su objektivne, koje su nezavisne. Dakle, ajde da malo probamo i mi sami da pomognemo u tome, da objasnite Džangrizavom komši kome ništa ne valja, da mu ništa ne valja zbog toga što je na vlasti ova klika. Uključite rođaka koji ne zna da se ovo dešava, pozovite prijatelje, motivišite ih, ajde da se zajedno borimo, ajde da pričamo o tome, ajde da svaki put tema bude, druga tema da bude kako još nekoga da animiramo i motivišemo da učestvuje u ovome što je očigledno jedna velika i važna stvar. Zašto vas poslanika za ovih 7 nedelja nije bilo na Bini? Zbog toga što smo želeli da ovaj protest ima karakter. Izvinjavam se, vi ste neko ko, i sami to navodite, također neko ko trpi nasilje ove vlasti, građani su svedoci različitih izjava iz riznica govora mržnje naprednjačkog režima. Zašto vas nije bilo, bar nekog, na Bini za ovo vreme? Smatrali smo, ako prosto vas podsjećam kako je došlo do ovog protesta, dakle, prosto to je bio jedan komemorativni skup za ono što se dešavalo, za tragične događaje koje smo imali, smatrali smo da bi trebalo da zadrži taj jedan osetljivi građanski deo. Što se tiče političkih govora, mi smo ih imali onoliko, ja sam pričao skoro 8 sati, u 7,5 sati sam pričao u Skupštini, ma ne treba ljudi mene da slušaju, samo treba da osete u svom srcu da treba da se promeni ovo što se dešava u Srbiji. Naravno da će političari moraju da objasne ljudima, da uključe ljude, da razgovaraju sa ljudima, ali nije to toliko ni važno. Mi se i obraćamo i obraćat ćemo se, ali smatramo da bi bilo dobro za ovaj protest da on zadrži sadašnji karakter. To sam pitao i vašeg kolegu iz poslednjeg klupa, Jovanovića Ćutu. Šta vi očekujete se izradi iz ove sednice Skupštine? Išta konkretno? Nažalost, čini mi se da ne mnogo konkretnog. Eventualno bi mogao taj anketni odbor da se desi, ali to nije toliko važno. Dakle, mi ne želimo još priče, mi želimo dela. Žao mi je, ali ne očekujem previše da se iznedri iz ove sednice. Dobro je da mi možemo da pričamo, jer je cilj da prosto te informacije dođu do ljudi koji su na RTS-u, koji jedino kroz RTS, kroz eto to zasedanje, to mogu da vide. I zato je bilo važno da pričamo i dugo i što više, ali žao mi je, moram da kažem ljudima da... Žao mi je, eto, stvarno iskreno mi je žao što moram da kažem, ne očekujem mnogo od ovog zasedanja. Ako ljudi ne budu na ulicama, ako se ovo ne bude dešavalo, ako se ne budemo borili, zaboravite bilo kakve pozitivne promene. Je li ta nekakva očekivanja Jovanovića Ćute da se iz ovih protesta izvodi nekakav opšte narodni
pokret za život u neku ruku i kao na odgovor na ono što formira Aleksandar Vučić svojim narodnim pokretom za državu, nešto čemu se u opozicijnim krugovima razgovara. U javnosti su se pojavljivale i nekakve informacije da će opozicija nakon ovoga da formira nekakav širi pokret Stop mafiji ili kako god. Je li to nešto o čemu se razgovara? Je li to nešto što bi trebalo da bude jedno političko kanalisanje nezadovoljstva na ulici? Ne na tom nivou. U ovom trenutku se ne razgovara o tome na tom nivou koji možda me vi pitate. Dakle, ne postoji taj nivo dogovaranja nekih predizbornih koalicija, nečega sličnog, ali se dešava nešto drugo što prirodno dolazi. Dolazi do jedne saradnje, podrške, razumevanja i kolegijalnosti, koju evo, bakar sam vama i vašem listu i ove govorio toliko puta kritički o drugim kolegama iz opozicije, zato što zaista to i mislim. Ali u ovom trenutku, kao da se rodila jedna drugačija nova snaga, novo razumevanje i neka vrsta odgovornosti među organizacijama, i to mnogo, mnogo bolje deluje i ove, čini mi se da se stvorila, ne znam, jedno potpuno saglasi u tome kako treba da se dalje borimo, a to je da sarađujemo, da se podržavamo, evo recimo u ovom protestu. Nije sad to nužno odmah važno da mi budemo na istoj listi, ali je važno da jedni druge razumemo argumente, da razgovaramo o onome što se ne slažemo i kad god se slažemo, da onda zajednički delujemo. Hvala puno. Hvala vama. Za uživo prenos Protiv Srbije protiv nasilja na današnjoj Facebook stranici govorio je narodni poslanik iz redova, pa sad i dalje pokret ne dajmo Beograd, buduće stranke Zeleno-Levi front, Radomir Lazović. Građani se polako približavaju, dakle, Mostarske petlji, za one koji su sad... Evo, sada je početak ove kolone, već koliko vidim i izašao na autoput. Za one koji treba da prođu ovim delom Beograda, a u svojim automobilima, da kažemo da su organizatori najavili da će posle 21 sat biti odblokirana Mostarska petlja. Do tada, ako niste ovde, a morate da prođete automobilom, možete potražiti alternativne pravce. Evo nas na kraju ulice Kneza Miloša, kao što vidite, ogroman broj građana i večera se okupio na protestu Srbija protiv nasilja. Kolega Vojn šalje u redakciju danasa i izjave koje smo uzeli od nekih učesnika ovog protesta. Ako ste nešto propustili, a želite da pogledate, podsjetite se, možete vidjeti na portalu dnevnog lista Danas. Danas RS. Ono što je najnovije informacije, evo sa našeg sajta, dakle, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je novo obraćanje za sutra u 10 časova, dok se građani ovde nalaze i dalje na ulica. Možda su verovatno očekivane teme, pored ovog protesta, je i aktualna situacija na Kosovu i Metohiji, o kojoj su takođe govornici na Bini pričali, davajući podršku Srbima koji protestuju dole u 4 većinski srpske opštine na severu Kosova. Protesti se tamo, dakle, paralelno dešavaju s ovim protestima Srbije protiv nasilja u centralnoj Srbiji. Kao što rekao, kada to ovde su građani stigli do Mostarske petlje. Mostarska petlja je, dakle, u intervencijama blokirana. Vidim tamo, dakle, i vozila policije, uniformisane pripadnike policije. To nije bilo nešto što smo, nije nešto što je bilo ustaljeno na ovim protestima proteklih 7 nedelja. Bilo je oni koji su bili u civilu i to smo nekako uvek saznavali nakon incidenata. Sada ima i oni koji se nalaze u uniformi, koji regulišu saobraćaj. Iako je, dakle, ovog puta, dakle, nije blokirana dole Gazela,
nije najavljena blokada Gazele, građani se dole nalaze. Ranije su bile i blokade Gazele na kojima opet nije bilo uniformisanih pripadnika MUP-a Republike Srbije. Eto, prošetat ćemo još malo ili da pogledate, dakle, ove kadrove, ove ljudi koji prilaze, dakle, vamo odavde Mostarskoj petlji. Različite poruke, različite transparenti. Opa, pazi. Građani su već ovde. S obzirom na broj ljudi koji pristiže na Mostarsku petlju, očekujem da će verovatno biti i dosta građana i ispod Mostarske petlje na autoputu, baš samo koji je inače trenutno u oba smera zatvoren za saobraćaj. Evo, mi smo u prvoj grupi ispred kolone pristigli na Mostarsku petlju, ali s obzirom da se ne vidi gore gde je kraj ove kolone, očekujemo zaista i veliki broj građana koji će doći i ovde i da neće biti naravno mesta za sve nas na Mostarskoj petlji, već da će biti i raspoređeni ispod Mostarske petlje na samom autoputu. Evo sad možemo čak i da vidimo, evo sa nadvožnjaka, eno deo građana i silazi upravo dole i ispod petlje. Vidimo i dete na biciklu koja koristi ovu jedinstvenu priliku da vozi svoj bicikl i po autoputu. Vidimo i ljude sa kućnim ljubimcima. A evo, silaze sa druge strane i deo učesnika protesta se spušta i ispod Mostarske petlje. Ako treba da prođete večeras ovim dijelom autoputa i ovim dijelom Beograda, da znate da su organizatori rekli da će protestni skup i blokada trajati do 21 sat. Dakle, tamo u daljini vidim jedan autobus koji stoji. Sad ćemo da preskočimo ovde ogradu, da izađemo, dakle, na autoput E75. Ovo su, dakle, prvi ljudi koji su blokirali ovo ovde. Tamo je nešto masovnije, su okupljeni građani. Tamo ćemo se, dakle, i uputiti. Ajmo tamo gde su ljudi. Mislim da ima više ljudi. Dakle, ono što je najava, protest Srbije protiv nasilja, ove sedme nedelje, sedmi put, trajaće do 21 čas. Sve što se dešava ovde, u drugim delovima Srbije, možete pogledati i naš sajt odnosno.rs. Ovde, dakle, sa samog nadvožnjaka razvijene su i zastave Evropske unije, tu je ona zastava o kojoj smo već govorili, Sretenjske Srbije, tu su, dakle, i predstavnici vlasti u zatvorskim odelima. Pozvao bih vas, dakle, da ovaj video prenos podelite na svojim društvenim mrežama, da pozovete ljude da pogledaju, da ako do sada niste lajkujete i ovu stranicu,
Takođe, pratite i ostale danas ove platforme. Dakle, u ovom momentu blokirane su obe trake ovde na Mosarskoj petlji. Građani su od ovde došli kraćom rutom nego što je to isprvo najavljeno. Najavljeno će ići do autokomande, pa od autokomande ovde. Na molbu građana, na molbu ljudi koji su planirali da na protest dođu, organizatori su skratili maršrutu 7. po redu protesta Srbije protiv nasilja. Evo sad ćemo da vidimo dakle, dokle se ova kolona prostire, dokle se ovde nalaze građani. Koliko je dakle dugačka kolona ovde na Mostarskoj petlji. Građani da, dobar deo građana i dalje prisiže Mostarskoj petlji, dalje prisiže lokaciji na kojoj se kolega i ja trenutno nalazimo. Saobraćaj je blokiran, tamo stoji dakle jedan autobus koji je trebalo dakle da se isključi. Skup je krenuo oko 18 časova, su se građani okupili kod Narodne skupštine. Nakon govora oni su se uputili ulicom Kneza Miloša do ovde i ovde će biti do 21 časa, kada će trajati i ovaj uživo prenos ako ne bude nekakvih nepredviđenih okolnosti, pa se ovaj protest produži. Pošto vidim veliki broj građana koji prelaze most Gazela, mogu da dam svoju procenu da je deo njih verovatno i krenuo ka Novom Beogradu jer tamo ima potrebu da ide večeras. Tako da organizatori nisu rekli i nisu predvidjeli rutu prelaska preko mosta Gazela, znači građani koji prelaze to rade samo inicijativno. A ćemo vama još. Sada ćemo da prođemo da vidimo dokle, dakle, gde je kraj, da li se prelazi Gazela, gde je zapravo početak, da, nama odavde je to kraj, dakle, da vidimo dokle se prostire kolona, da vidimo da li se most prelazi ili se most ne prelazi, nekako su, da građani to možda nisu shvatili, da li tamo postoje ljudi koji građane usmeravaju da se ne ide ka Novom Beogradu, da se ne blokira, dakle, čita most. Ja odavde vidim i autobuse, vidim i neke kombije kako stoje, kako su došli gotovo do isključenja sa Gazele. Vamo isključenje za Obrenovac, Čačak, za Beogradski sajam, za železničku stanicu, glavnu železničku stanicu. Dakle, eto, sad ćemo na licu mesta da proverimo šta je dalje plan. Stoji li se ovde do 21 čas, ide li se dalje, to je nešto što idemo da proverimo, ali koliko vidim ja već sad ovde, dakle, građani ovde stoje, ovde, dakle, s ove strane sa koje smo kolega ja, dakle, građani stoje i ne ide se dalje, vidim da se tu dakle, okupljaju, sad ćemo se približiti tom autobusu koji sam spominjao. Uzvikuju, dakle, i ovde standardne poruke, Vučić odlazi, poruke protiv režima, poruke kojima traže, dakle, ostavke. I oni najmlađi takođe ponavljaju parole koji su mogli čuti na,
na protestima. Dakle, gde je kamera? Evo, da. Dobro, dakle, ovde koliko vidite i sami, ovde je dakle taj početak zapravo kolone. Neće se prelaziti most. Dakle, most izgleda, organizovano se neće, dakle, prelaziti. Da li će to neko samo inicijativno učiniti, to nikad se ne zna. Mi smo uvek ovde imali neke grupacije koje, neke ljude zapravo koji misle da se, da treba nešto radikalnije pristupiti ovim protestima. Dakle, okreću i neke od njih, dakle, pozdravljaju ovde okupljene građane. Dakle, oni građane pozdravljaju. Ovaj autobus ovdje će vjerojatno dostane dok se protest ne završi, dakle od 21 časa. Izgleda sva vozila su se, dakle, okrenula. Građani idu, dakle, produžavaju dalje. Sad ćemo sa njima pa da vidimo dokle. Ćao. Aha, evo još jedno vozilo je ostalo da se ovdje okrene. I on pozdravlja okupljene građane. Siniša, priđi. Dakle, Radomir Lazović građane poziva da ne idu na most, da nije razlog, da nije poenta da se na most večeras ide. Traži megafon, ali megafona nema. Evo ga megafon, megafon dolazi. Siniša! Siniša! Ljudi, dobar dan svima, zdravo. Slušajte, ima mnogo ljudi. Jedini razlog zašto smo ovde jeste da bi njima omogućili da siđu. Ne idemo na most. Raspoređujemo se s druge strane. Prošli put je bilo rizično i ja vas molim da pomognete redarima da se ovde stane. Ko je otišao, nema veze, manja grupa ljudi neće ništa ugroziti. Znači, čisto da znamo, ne ide se na most, ostaje se ovde i raspoređujemo se odavde kao autokomandi. Pomozite redarima da to i urade. Dakle, da objasne ljudima i da se lagano svi rasporedimo ka tamo, ispod Mostara, blokirana je, dakle, i Kneza Miloša, blokiran je taj ceo deo, svaka čast na svemu. Dakle, da odavde upućujemo ljude da se raspoređuju na tamo. Jel može? Šta? Ne fali nigde ljudi, sve je u redu. Znači, samo ovako, da svi znamo, prenesite poruku dalje. Da ovde idemo s ove strane i pošto ima puno ljudi gore, da ne steknu pogrešan utisak da se ide preko mosta. Nego da znaju da je to to što se tiče ove strane i sad nek se raspoređuju dalje tamo. Cilj je da svi siđemo dole na autoput i onda tu blokiramo da ne bi išli na most. Ko je otišao, nema veze, ta manja grupa ljudi nije važna. Jel možete, molim vas, da mi pomognete? Hvala svima, podrška redarima. Sa nama je narodna poslanica Biljana Đorđević. Ovako ćemo preko rampe da uradimo uključenje. Recite mi, koliko ste vi zadovoljni odzivom ljudi na ovaj sedmi poredu proces? Bilo je te priče, dolazi leto, dolaze letnji odmori, početak odmora, studenti odlaze kućama i tako dalje. Sad ima isplatne rokove, da, neki to znamo. Da, ali jako sam zadovoljna. Mislim, nisam videla sad neke slike dronova, ali deluje ono, Kneza Miloša bila dosta puna. Ne mogu sad da poredim s nekim drugim protestima. Mislim, to čak nije ni važno, ali sam čula da je jako mnogo ljudi u Novom Sadu i u Nišu, u Kragovicu. Čula sam da procenjuje da u Nišu više nikad nije bilo ovoliko ljudi. Tako da to je bio plan, dakle da zapravo se sada pritisak vrši na više mesta, koncentrisano u isto vreme i rekli smo bit će toga sve više i više, ti brojevi gradova će rasti ukoliko se ništa od zahteva ne ispuni.
Tako da za sad sam jako zadovoljna, mislim da je dobra atmosfera. Cilj je bio blokirati ovu saobraćajnicu i prosto mislim da ovi ljudi ne deluju kao da neće doći sledeće nedelje opet ako bude potrebe. Kad sam razgovarao sa vašim kolegama iz Skupštine klupa, oni su mi rekli i Aleksandar Jovanović Ćuta i Radomir Lazović da ne očekuje se ništa konkretno izradi iz ovih sednica Skupštine, iz ove sednice Skupštine, jel delite ta očekivanja? Pa ja mislim da će se izglasati ovaj anketni odbor, zato su prosto i oni govorili da će to podržati i kom se nije dopadao način na koji je opozicija, pogotovo Radomir Lazić, iznosio prosto tu tačku, ali to mi deluje da će prosto to, izglasat će se anketni odbor, neće se izglasati smena Lazića Gašića, prosto to su oni najavljivali i to će se vjerojatno završiti sledeće nedelje. Odnosno, zapravo to je upitno, ako budemo radili sredu četvrtak, možda se sedmica ni ne završi. Tako da vidjet ćemo. Ali da, ja sada ne očekujem da će se tu išta dogoditi. Mislim, da budemo potpuno precizni, ta druga tačka, ja smo mi raspravili o savetu REM-a, to je izveštaj saveta REM-a, dakle preko tog izveštaja vi ne možete ni ih smeniti. Oni su to tako, mi smo tražili nešto drugo, dakle da bude na dnevnom redu. Ovo, čak i kada ne bi izglasali, to bi bio znak nepoverenja, neće se to dogoditi, ali ne bi bio ono što tražimo. Dakle, morala bi posle toga da usledi neki drugi postupak. Mi imamo i institucionalne ideje kako da dalje pokrenemo, ukoliko se ništa tu ne dogodi, šta dalje mi pokrećemo. Ali da, od same sednice ne očekujem ništa više osim informiranja eventualno tog anketnog odbora. Očekujete li možda se ublaži retorika koju poslanici vladajuće većine upućuju i vama kao poslanicama opozicije, ali i svim onima koji podržavaju proces Srbije protiv nasilja, tu ajde pre svega mislim i na glumce. Sada ne, delovalo je da u jednom trenutku možda ide se ka tome, na početku sednice koja sad već... Pitao vas nešto prekidam, idemo, bliže 28. jun, kada je Vučić najavio formiranje to nekakvog pokreta koji bi trebalo njega da predstavi kao nosioca nekakvog državnog jedinstva. U tom kontekstu bi bliže bile izjave naprednjaka koje bi išle upravo ka tom nekakvom pozivanju na jedinstvo, a ne etiketiranju oni koji... Ali cijela ideja tog pokreta zapravo nije da to bude, jer on, da upije sve ljude u Srbiji, nego da upije one, a da svi one koji su rešili da uđu, a da svi koji ostanu izvan zapravo deluju kao da su antidržavni, antinarodni element, a to smo mi, to smo svi mi. Tako da, mislim, sa samom idejom pravljenog tog pokreta već je retorika zaoštrena. Dakle, on je, kada je počeo njemu da priča prošlog leta, ako sećate, on je govorio o nekim normalnim ljudima koji će ući, a ne levi ekstremisti i desni ekstremisti. Tako da, već tu je bilo jasno da retorika neće da se ublažava zbog tog pokreta, naprotiv, ona će se zaoštravati. I to je, nažalost, ideja. Tako da ja to ne očekujem. Mislim da je više ovdje bilo reč o tome da li su oni mogli u ovom tragičnom trenutku da shvate da je vreme za drugačiju, za preispitivanje sopstvene odgovornosti i za priznanje da su najodgovorniji. Očito nisu u stanju za tako nešto i onda se vraćaju na tvoje fabrička podešavanja, to su ta vređenja. Tako da ne očekujem da se retorika ublaži. Pa da moram da kažem, s obzirom na to kakve različite epizode je recimo premijerka imala u parlamentu ovaj posljednji dan, i ona čini mi se da se trudila da baš nema one eskalacije koje imala ranije. Dakle, zato što prosto one su kontraproduktivne po nju samo. Ali da li će uspjeti to da izvede sledeće nedelje, vidjet ćemo. Ali zaista ne očekujem ništa bolje, pogotovo što dolazi, što je zapravo počela tačka koja je za njih vrlo bolna, a tiče se ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića, koji je jedan od najlojalnijih prijatelja i po toj osnovi je 10 godina u bezbednostnom sistemu jedan od najlojalnijih prijatelja Aleksandra Vučića. Kao imamo ličnu vlast čoveka koji postavlja svoje prijatelje na ključna mesta u bezbednostnom sistemu i to je prilično zabrinjavajuće. Mislim, on je bio šef BIA bez uslova da bude šef BIA. Dakle, imamo jednu potpuno situaciju u kojoj ljudi koji su članovi partije zamrzavaju svoje funkcije u partiji da bi bili direktori nečega što bi moralo da bude nestranačka ličnost. Mislim, ko u to veruje? Dakle, prosto ta BIA, sada na njenom čelu Vulin, pre toga je bio Gašić, ta BIA je stvari jedna partijska policija. Ona služi upravo za ovo targetiranje unutrašnjih neprijatelja. To smo, nažalost, svi mi. Tako da, nažalost, ja ne vidim da oni mogu da izađu iz toga, predugo su u toj priči.
Bilo bi dobro kada bi mogli za sve nas, ali prosto nije realno da to čekujemo. Mi i ovog puta u prvim redovima vidimo studente i na prošlom protestu su imali studente koji su govorili. Ima li vlast sluha za ono što ovde iznose studenti kao svoje probleme? Evo, dakle, u ovom momentu prolazi jedna vozila hitne pomoći samo za gledalce koji ovo prate preko Facebooka. Znate kako, oni povremeno pokušavaju da naprave razliku između toga ko su organizatori protesta, kako su oni u stvari hijeni lešinari i ljudi koji u respektabilnom broju dolaze, dakle da upravo to, da ne otuđe ljude, da kažu eto mi vas razumemo, ali šta oni rade spram tih zahteva, ne rade ništa, tako da ne deluje da pokazuju sluha, to je više nekako u pokušaju da kažu da eto oni slušaju, ali zapravo ako pričamo o zahtevima koji su izneti, tu se ništa nije uradilo, ali imaju prosto svoje druge kanale kako pokušavaju očito da se možda približe tom, u suštini, biračkom telu, jer oni tako gledaju građane kao biračko telo. Dakle, oto te različite vrste mera, sada je zapravo ova glavna koja se tiče ne studenata, kao što je to ranije bio slučaj, nego majki sa, malo, sa decom mlađim 16 godina. Mislim, to je prilično primetno. Ali ukoliko sve više studenata učestvuje i u protestima i u ovim blokadama i bilo kojim drugim akcijama, vidjet ćemo koja vrsta odgovora će biti za njih. Ali ja se zaista nadam da, pogotovo govor koji je večeras održao Pavle Cicvarić, kada je rekao studenti više neće ćutati, ja prosto se nadam da iza toga stoji veliki broj studenta koji će to podržati. Hvala puno. Razgovarali smo sa poslanicom Nedavimo Beograda Biljanom Đorđević. Ovo je opet onaj moment kada ja kolegi predajem štafetu, predajem mikrofon. Hvala Vojne. Imam utisak da se građani polako razilaze sa obe strane reke Save. Jedni odlaze ka Novom Beogradu, a evo drugi je ovaj smer u kome sada idu ove građane, učesnike protesta. Koji idu ka nama, idu u smeru ka autokomandi, Banjici, Voždovcu. Prenos je krenuo, dakle, 18 časova, kada i samo okupljanje kod zgrade Skupštine Srbije. Tu su se nakon govora, odatle su, dakle, zapravo nakon govora građani uputili do Mostarske petlje ulicom Kneza Miloša. Iako je bilo najavljeno da će samo biti blokirana Mostarska petlja, blokada, odnosno građani su išli i put autokomande, odlazili su da blokiraju i Sarajevsku ulicu, blokirane su i pristupnice i ostupnice sa Mostarske petlje, a deo građana je otišao ka Novom Beogradu mostom Gazela, iako to nije bilo planirano, iako to nije bilo najavljeno, dakle to su donekle odradili onako na svoju ruku. Poslanik Radomir Lazović čak jednom momentu morao da pozove građane da ostanu kod Mostarske petlje, da ne idu dalje putem put Novog Beograda, da ne idu dalje mostom Gazela. U ovom momentu ćemo se, dakle, odjaviti odavde od sve ono što se dešavalo na protestu u Beogradu, Kragujevcu, Nišu i Novom Sadu, gdje su također se dešavale blokade saobraćaja. Mogli ste da pratite i moći ste da pratite do 21 čas, dokle je najavljeno da će protest trajati, na našem sajtu danas.rs, gdje su kolege, dopisnici iz ovih delova Srbije izašavali o tome šta se u njihovim gradovima dešava. Ovde iz Beograda, sa procesa Srbija protiv nasilja, Vojin Radovanović.